Mi smo završili i postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda u Kruševcu sa delom kanalizacione mreže. Tu treba još dodatno da radimo, ali tu smo uložili u poslednjim godinama samo 24 miliona evra. Završili smo rekonstrukciju fabrike vode. Ono što je potrebno da uradimo je da završimo i kanalizacionu mrežu i postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda u Brusu i Blacu, i to je ono što se u stvari oslanja na sve ovo što smo uradili do sada. Ja ću završiti time što smo tokom najteže od Drugog svetskog rata prošle godine, 2020. godine, uspeli paralelno sa borbom protiv koronavirusa da upravo u Kruševcu izgradimo jednu od dve COVID bolnice. I ta COVID bolnica, i nakon što pobedimo koronavirusa, treba će nam još neko vreme da ga pobedimo, i zavisi naravno do vakcinacije, ta bolnica će služiti i Kruševcu i čitavom okrugu da smanjimo liste čekanja, da unapredimo, poboljšamo zdravstvenu zaštitu. I danas smo na sednici vlade razgovarali i predsednik i ja sa ministrom Lončarom o tome šta je dodatno potrebno da uradimo za tu bolnicu, da ona ne bi imala sada prazan hod, već da bi odmah krenula da leči ljude i nakon koronavirusa. I za kraj jedna stvar koju želim da kažem. Bila sam juče, poslednji dan trodnevne posete Nišavskom okrugu, i bez kamera sam obišla Ćelekulu, spomenik iz prvog srpskog ustanka koji me nekako dodatno inspirisao, rekla bih, i za ovo što je sledilo, odnosno za današnji dan, za koji se nekako, zato što je spomenik iz prvog srpskog ustanka, direktno nadovezuje i na Kosovsku bitku, i na Kruševac, i na Kneza Lazara, i na sve ono što su dalje naši ratnici, naš narod radio i koliko se borio da Srbija izvuje svoju nezavisnost i svoju slobodu. Tamo sam se setila nečega što sam davno zaboravila, a čini mi se da je važno, i htela sam danas upravo da iskoristim ovu priliku da podsetim naš narod na to. Tamo je francuski pesnik Alphonse de Lamartine o Ćelekuli rekao, ja citiram: "Neka Srbi sačuvaju ovaj spomenik, on će naučiti njihovu decu šta vredi nezavisnost jednog naroda, pokazujući im po kakvu su ih cenu platili njihovi očevi." I u mnogome ovo stoji za Kruševac i sve spomenike naše u Kruševcu. Hvala vam još jednom i hvala vam na gostoprimstvu, poštovani i dragi Kruševljani.